da je gradska opština Palilula jedna od najboljih opština u regionu po ostvarivanju IPA programa i IPA projekata i susedske saradnje, u ovom slučaju sa Republikom Bugarskom. U ovoj godini gradska opština Palilula do maja meseca ili do juna meseca tačnije okončaće još dva projekta. Vrednost oba projekta je oko 1.200.000 evra. To je nešto što je za svaku pohvalu, imajući u vidu da svi ti projekti višestruko nadmašuju i sam budžet gradske opštine Palilula. Zbog toga i zbog svega onoga što smo činili u prethodnom periodu, kažem da smo stvorili dobru i potencijalnu opštinu koja u narednom periodu bi mogla da bude i jedinica lokalne samouprave, ako vlada i zakonodavni organi Republike Srbije takvu odluku donesu.